Gospodo, dolazim se u mesnu zajednicu Radonjica, jedno veliko selo gde žive dobri domaćini, dobri ljudi. Ovo su prostorije koje su ranije pripadale dečjem vrtiću. Nažalost, da je negativna stopa nataliteta, dokaz je i ova mesna zajednica. Vi znate da bi jedno odeljenje dečjeg vrtića moglo da funkcioniše, potrebno da ima najmanje 5 deteta, da bi odeljenje mogu da funkcioniš, ali ne samo u toku tekuće godine, nego i narednih godina. Mi smo počeli da posećujemo sve mesne zajednice i mi smo uspeli u toku ove godine preko 52 mesne zajednice da posetimo. Prošli put je to bila mesna zajednica Veljko Vlahović, pod Rimce i Sinkovce, gde je negde zajedno u te tri mesne zajednice oko 1,5 milion dinara uloženo. Danas ćemo mesnu zajednicu Radonjicu i mesnu zajednicu na Krivanj, Vučijanski deo posećujemo, ovde negde oko 500.000 dinara u ove mesne zajednice urađeno, tome će više predsednik mesne zajednice i odbornik u Skupštini, ali ono što je meni bitno da mesne zajednice koje su godinama zapostavljene, polako li sigurno dajemo sve od sebe da počinju da funkcionišu. Mi smo u 2018. godini imali 33 miliona dinara za mesne zajednice, već u 2019. budžet koji će biti već u petak na dnevnom redu i siguran sam da će većina odbornika usvojiti taj budžet, već je mnogo veća suma, preko 40 miliona dinara za mesne zajednice. Ovde postoji problem malo oko poplava. Dejan Cakić, koji je zadužen za to, je trenutno na bolovanju, zdravstveni problemi postoje, ali tu je i član gradskog veća Oliver, tako da sam siguran da će smoći snage i već su uigrani tim da reše taj problem. I postoje drugi sekundarni problem, a to je da pojedini građani se na moju žalost osjećaju kao građani drugog reda, zato što je ovde prošla vodovodna mreža, jedno 60 domaćinstva nisu priključena vodovodnu mrežu. Daćemo sve od sebe. Kosara, koja je moja školska drugarica i koja je od prvog razreda osnovne škole bila sa mnom, koja je student generacije i koja je puna energije i koja je dovela vodovod da bude u više nego pozitivnom stanju, gde je rad atmosfera na visokom nivou, gde se radi punim kapacitetom i gde je velika odgovornost. I ja sam zaista zahvalan na njenom trudu i radu, ali njena čitava porodica od ćerke preko majke, sestre, zeta, svi su u Beogradu. Tako da upravo smo putovali do Radonjice, stigla je ostavka u pisanoj formi njena. Nisam, kao što vidite, uzimao onako ostavke unapred. I kad kažu nema više direktora ili načelnika i šefova za ostavke, kao što vidite, ja vas uvijek zadim da ima. Tako da će u petak ili već kad bude na dnevnom redu biti imenovan novi direktor, bit će mašinski inženjer, koji je imao 15 godina radnog iskustva, koji je jedno godinu i po dana probao u mom kabinetu kao šef kabineta, koji već godinu i po dana radi u fabrici vodi u Gorini. Računamo sa novom energijom, novom snagom, u svu zahvalnost Ilić Kostari, koja je od 3 do 5 miliona evra uložila preko KfW banke da se ogroman broj ulica regenerišu i rekonstruišu vodovodne mreže koje su stare preko 5 do 6 decenija. Nama je obavezi, naročito Vučijanski kraj gde prolazi glavni vodovod, da i taj problem rešimo, pa računam da ćemo sa novim direktorom i taj deo segmenta koji je urađen, uz izvinjenje svima vama koji niste dobili vodovodnu mrežu, da krenemo da rešavamo i taj deo vaših problema.
Vama bi se zahvalio na gostoprimstvu i zamolio bi vas da i vi možda kažete šta ste uradili i šta još planirate. Izvolite. Prvenstveno bi se zahvalio gradonačelniku na poseti i svoj energiji koja je uložena, da kažem, i materijalnim sredstvima zadnjih nekoliko godina, jer ovo mesto, ta sredstva nije dobilo pa sigurno nekoliko decenija unazad, i celom njegovom timu i svima vama na današnjoj poseti. Rekao bih da ne ponavljam ono što je gradonačelnik rekao, znači na opštu sreću određenih broja meštana imamo vodu, ali neki manji broj 20%, 60 kuća otprilike nema, i nadamo se iskreno da ćemo u tekućoj godini i taj godini. Da, u narednoj godini, izvinjavam se, dobiti. Što se tiče drugih sredstava koje su uložena u Dom kulture, znači imamo krečenje fasade, imamo zamenu stakala, imamo unutrašnje sređivanje interijera, takođe imamo, dobili smo mobilijare iza sale, se nalaze, mogu se kasnije snimeti i videti. Dom kulture dobio priključak na vodosistem barije, znači ovde je takođe moguće koristiti zdravu pijaću vodu. Takođe mogu da kažem da je od malo većih investicija u ovoj drugoj polovini godine nekih 30 tona asfalta popunjene su sve udarne rupe u selu. Isto od malo većih investicija kanal Butunja koji skuplja atmosfersku vodu, tri sela Donje Bunuše, Radnice i Strojkovca, očišćen je prošle godine većim delom i 400 metara ove godine. Takođe, da kažem, na opštu sreću moju i svih meštana, posle više godina dobili smo mogućnost organizacije jedne tradicionalne manifestacije Dane Višnja, koje se nadamo da će u buduće biti ovde. Nadam se da smo se pokazali kao dobri domaćini. Takođe, na kraju bih rekao da Radnica je jedna od malobrojnih sela koje se nalaze u projektu elektrifikacije Povoja, pored Šarlinca i Vinarca, ja bar tako mislim. Tako da će i neki obuhvat od 120 hektara u toku sledeće godine biti ovde odrađen. 120 hektara parcela, to je projekat Ministarstva poljoprivrede, 90% mislim da ide iz tog ministarstva, 10% od strane grada. Tako da bi se još jednom zahvalio svima, prvenstveno gradonačelniku i lokalnoj samoupravi, i nadam se da će saradnja u buduće biti ovakva pa i bolja, ako je moguće ikako. Sedište mesne zajednice isto? Sedište mesne zajednice. Isto vremeno? Da. Uloženo je koliko? Uloženo je oko 400.000 dinara, oko 120.000 dinara je uloženo u sređivanje, krečenje. Imali smo deblokadu mesne zajednice oko 150.000, imali smo zatim, što se tiče vode priključka, što se tiče mobilijara, što se tiče električne rasvete, isto tako da isto se zaboravio da napomenem da se utrošak električne energije, odnosno rasvete, isto finansira od strane grada. Ne zamerite ako sam nešto izostavio, mislim da sam dosta nabrojao. Nalazimo se u prostorima mesne zajednice na Krivanj. Ono što bi ja, pošto sam ja sve ono što sam imao rekao, Abro, mesne zajednice Radonjica. Mesne zajednice su osnovna ćelija svakog društva, svakog grada, svake opštine. Ono što je ranije bilo da po 8 godina nisu bili izbori za mesne zajednice, mi smo imali marta meseca tekuće godine izbore za savjet mesne zajednice, izabrali spoj mladosti i iskustva i ljudi koji su prepoznatljivi u našem kraju. Na Krivanju je specifičan i on je uvek nudio ovako plijadu mladih, talentovnih i dobrih ljudi, neko se snašao, neko nije. Odavde su do skoro bila tri direktora. To je Ljubiša, predstavnik lokalne samouprave i zamenik direktora PVV, Novica Živković koji je 10 godina bio direktor Doma kulture Vučije, sada je tu Bata i samog Vučija ga nasledio, i predstavnik Srpske radikalne stranke, direktor Doma. Kada mi jedno ovako malo mesto da tri direktore, ja mislim je to za ponos svih građana
mesne zajednice i to pokazuje da smo uvek posvećivali posebnu pažnju njima, zato što su uvek pokazavali mogućnost da se samorganizuju, da zajedničkim snagama dolaze do pravih rezultata i što uglavnom su pokazivali slogu i jedinstvo. Ja svima vama zahvaljujem na svemu ovome. Evo vidim, Diljana malo pre kaže da svi stojimo, dobro kad stojimo, ali evo, ja ću tu zajedno sa koordinatorom Nešom Dimitrijevićem Sacom da već probamo da u kratkom vremenskom periodu, to znači u narednih par meseci, obezbedimo jedno 20-30 stolice da možete održavati sastanke na primeren način, tako da uvek zahvaljujem kada date sugestiju i uvek sam spreman da na tu sugestiju na pravi način odgovorim. Pre svega da se zahvalim gradonačelniku na izdvojeno vreme, gradskom veću, našem koordinatoru dr. Nebojši Dimitrijeviću, koji su nam od marta meseca, kako smo mi preuzeli dužnost, pomogli da uradimo rekonstrukciju naše zgrade, da uradimo seoske ulice, da uradimo kupovinu creva za vodovodnu mrežu. Izdvojili su dosta vremena, dosta su založili truda, samim tim omogućili nam normalan tok života. Nadamo se da će i u narednoj godini malo više da se posveti pažnja u našem kraju. Tako da sve to ćemo da kažemo. Biće još mnogo toga, nadamo se, u narednoj godini. Koliko je koštalo uređenje ovog prostora? Oko 200.000 dinara i oko 200.000 dinara je bilo za kupovinu vodovodnog creva, za sanaciju ulice. Šta je sanirano na ulicama? Pa sanirano je grejdenom, uradili smo ravnjenje ulice. I da bi znači to da zapravo nisu asfaltirane ulice? Ne, nisu, samo grejdenom prošli da normalan tog života da možemo da izađemo. Bilo je katastrofa, bilo je dosta su pohabane bile. A od tih 400.000 dinara šta krećenje i šta je to bilo? 200.000 za kupovinu novog vodovodnog creva. Želela bih da se zahvalim gradu Leskovcu, doktoru Goranu Cvetanoviću, što nam je stvarno mnogo pomogu u zadnje vreme. Za meštanje na Krivnje i Čukljenika urađeno je, znači, ulice, da ne ponavljam opet, i za našu mesnu zajednicu poravnane, nasipane, vodovodna mreža je obnovljena, znači 250.000 nam je grad dao za vodovodnu mrežu i nadamo se još toga da ćemo uraditi, znači, što u zadnje 30 godine ništa urađeno nije za naš kraj ovde. Sada smo uspeli u kratko vreme da to završimo zajedno sa njima. Tu su nam i koordinatori Neša i Aca, što bi imala. Znači, zaradnju imamo fantastičnu sa mesnom zajednicom. Znači, zajedno radimo, funkcionišemo i to je. Kada kažete vodovodna mreža, jel vi imate vodu iz barije ili je to ova... Ne, seoski. Da, seoski vodovod. Seoski vodovod, da. Da. Isto iza nakriven to vodovod. Isto iza nakriven, da. A jel imaju svi meštani tu vodu ili neki koristi još bunare? Imaju druge vodovodne linije, ali to je veoma mali broj. Znači, većina građana koristi tu planinsku vodu i to je to. I nakriven je Čukljenik. Dobro, ono što ste čuli, 33 godine planiramo 7 miliona više, 40 miliona, tako da će ulaganja biti veće nego što su bili do sada. Hvala lepo. Budžetom za 2018. godine predviđeno je 33 miliona dinara za mesne zajednice. Veliki deo mesnih zajednica na teritoriji grada Leskovca je renovirano, adaptirano i dovedeno u funkciji za rad, za normalan rad. Novim budžetom za 2019. predviđeno je 40 miliona dinara. Takođe će u istom tempu i ritmu biti nastavljeno sa adaptacijom onih mesnih kancelarija i mesnih zajednica
koji su ruinirani, odnosno koji nisu u dobroj funkciji. Nalazimo se u mesnoj kancelariji Strojkovce, započeti su radovi na adaptaciji objekta, nastavit će se u 19. godini takođe sa adaptacijom. Prvo da se zahvalim gospodinu gradonačelniku Goranu Cvetanoviću na ukazanom poverenju i sve do sada što smo uradili, takođe sa koordinatorima ACI Jovanoviću i Neši Dimitrijeviću. Ovde trenutno stvarno ništa nije radnjeno za njih par godina, nije bitno. Sada smo, evo, adaptacija zgrade mesne zajednice, uradili smo pute u selu u dužini od 2 km, neasfaltirane, znači oni su sređeni. Igralište koje je bilo zapušteno, fudbalski teren, jedno 15. godina, on je doveden u neko normalno stanje, sledeće godine se planira nastavak. Zgradu već polako završavamo u naredne nedelje, sledeće godine ide adaptacija Doma kulture, vodovodna mreža, fudbalski teren koji je najviše zadužen za decu, deci, on se sledeće godine formira komplet, zahvaljujući i pomoćnici gradonačelnika Jasmini, krenuli smo sa rekonstrukcijom škole, to je već ide, pošto je to neki projekat i 79. škola i fudbalski teren, to je jedan isti teren koji je zadužen za sve. Trenutno. Koliko Strojkovci ima ljudi? Strojkovci ima oko 350 domaćinstva. Da, negde je zvanično, ako gledamo biračko telo, oko 1100 i nešto. Znači 1000 i po ljudi? Si. Da, 1000 i po ljudi. Dobro, imamo oko 100 i nekoliko đaka u školi. Na osnovnoj školi sam godišnji. Mogu da vam previše, vi ste nas... Čekajte, ovde je mesna kancelarija ili mesna zajednica? I mesna kancelarija i mesna zajednica. A gde održavate sastanke? Trenutno taj deo tamo što se rekonstruiše. Dobro, a šta je sa mesnim zajednicama koje nemaju svoj prostor? Znači nemaju prostor za održavanje sastanaka, nemaju, da tako kažem, zajednički prostor. Da li će te mesne zajednice biti napravljene, zgrada, ili šta će da se radi? A dobar deo, ja se izvinjam, dobar deo, znači, mesnih zajednica, ukupno 139 na teritoriji grada Leskovca, imaju objekte i mesta za održavanje svojih sastanaka. Tamo gde ne postoji mogućnost, pronalazi se alternativa, da li su to školski objekti, privatne zgrade i tako dalje. Međutim, u bliskoj budućnosti nadam se da će sve mesne zajednice imati svoj prostor. Dobro, da li postoji nekakav plan, jer bio bi red da mesne zajednice koje su dobile po 400-500 hiljada, recimo za svoj prostor, da i one koje nemaju svoje zgrade dobiju na neki način taj novac? Da, znači u toku je izrada finansijskog plana za mesne zajednice za 19. godinu, znači projekcija je prema budžetu grada, tamo gde ne postoje objekte, objekti biće planirani. A čekajte, zar nije trebao da bude ovo? Prevashodno, to je u domenu saveta mesne zajednice koje one svoje planove kreiraju. Pa čekajte, zar nije trebao da bude obrnut proces da zapravo ti finansijski planovi budu preno što je predlog nacrta budžeta izlazi pred Skupštinu? Da, ali sam finansijski plan mesnih zajednica, saveta mesnih zajednica usvaja se na gradsko veće kad su krupni investicije u pitanju. Koje treba da uđe u budžet za 19. godinu. Tako je, znači to se kroz finansijski plan predvidi, da. Hvala. Od 139 mesnih zajednica vidite da su sve mesne zajednice bile potpuno zapuštene. I kada kaže predsednik mesne zajednice u poslednje 2-3 godine, to stavlja meni na teret. U poslednje 30 godine ništa mi vraćeno. Znam da je greška u vašem govoru, ali evo čisto da budem precizni. Ni krečenje nije vraćeno, a kamo nešto više. Ako znamo da po 8 godina nismo imali izborni ciklus, to vam dovoljno govori i o nepoštovanju zakona. Mi smo samo u tekućoj godini 52 mesne zajednice sredili. I kao što vidite, nikad ih niste posetili ni vi, a kamoli neko drugi koji je imao ozbiljan zadatak da to reši. I mi rešavamo problem po problem. Recimo, imate neke mesne kancelarije ili mesne zajednice ili zgrade mesne zajednice koje su u procesu restitucije vraćene građanima. Normalno da bi održali ceo proces i rada, pa je izborni proces, moramo da to rešimo. Recimo, vi imate bulevar Nikole Pašića. Sada smo sve rešili 90 miliona dinara za eksproprijaciju, rešili imovinsko-pravne odnose i srušili sve objekte koji su nam na toj trasi koji smetaju. Tu, recimo, planiramo da izgradimo mesnu zajednicu,
u toku iduće godine iz prostog razloga, zato što smo gospodinu koji drži vulkanizacijsku radnju isplatili, parcele su zimili kompletno, ne možete uzeti samo par metara koliko je potrebno za obilaznicu ili za bulevar Nikole Pašića, nego celu parcelu kupujete, tako i po zakonu, ostatak parcele koji nije zahvaćen bulevarom, pravi se. Recimo imate mesnu zajednicu koja je čak i nešto datirana, sređivana, najveću mesnu zajednicu u Leskovcu, to je mesna zajednica Dubočica. Ona je, direktno se nalazi ispred crkve. Složit ćemo se da i nije mesto i da zaklanja vidika crkvi. Ali istovremeno pokušavamo da završimo i pod topli u crkvi. Istovremeno ta mesna kancelarija i te prostore koriste svi i radnici i dostave materijal i elektriku i sve što je potrebno da bude zaštićeno i da bude pod nadzor dok ne bude makar taj deo crkve završen. I mi pokušavamo postepeno, baš iz tog razloga, od 0 dinara koliko su svi drugi davali za mesne zajednice, došli smo ove godine do 33 miliona i zbog potrebe, jer smo svesni ovim posetama, kao što vidite zajedno sa vama posećujemo, svesni da su ruinirani zidovi, ali pokazujemo da i neplanirano kad posetimo, evo 80% je već građevinskih radova urađeno u mesnoj zajednici Strojkovce i na taj način smo sigurni da ćemo već tamo do marta meseca sve da kompletno završimo i da ova mesna zajednica potpuno drugačije izgleda. Znači, vodimo brigu o tome, ali kada imate 139 i kada niko pre vas nije vodio brigu, onda morate da shvatite da ne možemo za dve godine to da završimo, nego ćemo u narednom periodu sve mesne zajednice staviti u funkciji i imati potpuno pristojan izgled, kao što ste već mogli da vidite na pojedinim mestima ili kao što recimo ste videli u Kopaštici gde smo počeli da pravimo novu mesnu zajednicu iz temelja. Završili je sve kao grad, svi spoljni radovi, a onda sami građani, pošto imaju veliki broj naših ljudi koji žive u inostranstvu i materijalno su bolje situirani, već su završili sve unutrašnje radove i budite sigurni već negde tamo početkom iduće godine otvorit ćemo zvanično i te kancelarije. Znači, renoviramo stare, obnavljamo stare, ali pravimo i nove kancelarije, što je direktan odgovor na vaše pitanje. Hvala. Kakav je? Da, mesta zajednica Čiki takođe, potpuno novu mestu zajednicu i tako dalje. Izvolite. Kakav je plan za mesnu zajednicu u naselju Dubočica? To neće tako ostati? Neće ostati, tu imamo dileme. Moja lična želja je bila da se odmah dislocira preko puta. Ranije tu bila prostor koji je bio namenjen deponovanju otpada, ali je potpuno prazan i higijenski, već to nekoliko godina ne funkcioniše, pošto znam da je to vlasništvo grada. Bivši direktor Milenko je imao ideju da to bude grandiozna kao on Čik i da to izgleda svetski i tako dalje, što ja smatram da lepo je praviti, ali treba praviti ove prostorije koje su u funkciji i koje koriste građanima, da to ne bude sad pa previše grandiozno. Ali recimo postoji treća varijanta koja, evo ja vam kažem i hvala na pitanju, ima kuća koja je u vlasništvu grada, koju smo kupili sada kad smo rešavali imovinsko-pravne odnose. I kuća je u vlasništvu grada koja takođe može da bude mesna zajednica i koja je u pristojno stanje, normalno treba normalno obnavljanje, krečenje i tako dalje, ali je ostalo da ja lično pogledam, ja ne bih voleo, pošto je najveća mesna zajednica i pošto je sve tu na istom mestu, i crkva, i igralište, i shopping centar, odnosno robna kuća, i pijaca koja nažalost ne funkcioniše, da bi trebalo u tom nekom bliskom prostoru da bude i mesna kancelarija napravljena. Pa ćemo to rešiti vrlo brzo, vidio sam sliku kuće, kao što, evo je gospodin spremio slike da vidimo kako izgledalo, kako sad izgleda, i na osnovu lokacije, znači samo je pitanje lokacije, ako ne, sigurno možemo da poklonimo nekoj porodici koja je siromašna. Znate, kad pogledate ovako, uvek kažete pa nije dobro stanje. Ali uvek je potrebno da pogledate kako je stanje bilo i da onda vidite ipak drastičnu razliku između onoga što je bilo i što je sada u ovom trenutku. To je bilo dvorište. A gde je ta kuća koja je kupljena u naselju Dubočica? To što ste rekli, to blizu crkve? Kada krenete od gde je crkva, pa kad krenete nekih, nemojte me dođete sad baš oko 300 metara, Miloš Cvetanović je išao i on je kao načelnik posetio i slikao i on je pokazao, otprilike krenete prema trgovinskoj ustetskoj školi. Tu, na tom da, znači nije daleko, ali bih teo lično da se uverim, da vidim šta je, kako je, da bi možda razmišljali o tom. Hvala. Hvala vam. A to ono nije
igralište koje je bilo za pol. Ovo 80% ste završili ovo da... 70%. 70% sada, do kraja nedelje stiže stolarija. Pa mi smo s vama sigurno jedno 25 sa zajednicu prišli gde se vidi pomak. Ne razumite.